za početak evo naših današnjih priča. Diplomirani DJ, novi smer na megatrendu, izazvao lavinu komentara i buru na društvenim mrežama. Kako je osetio potrebu za otvaranjem ovog smera, kako će izgledati predavanja, a kako praksa? Danas razgovaramo sa rektorom Megatrend Univerziteta Mićom Jovanovićem. Naša Mira Lekić će danas biti u društvu DJ-eva. Pretpostavljate zašto, Miro? Jovano, šta misliš, da li bi prošla kao pravi DJ? Ovo što vidite oko mene i kod mene su, dakle, tehnička oprema, slušalice, sve ono što prati svakog DJ-a na ozbiljnim nastupima, a velika medijska prašina se digla oko toga da će mladi uskoro u Srbiji moći da steknu fakultetsko obrazovanje za profesiju DJ-a, zato ću vas ja danas upoznati sa dvojicom profesionalnih DJ-eva. Ovo što vidite iza mene je kamper i ono što je interesantno kod ovih momaka je da oni žive u kamperu, da je njihova pasija zapravo muzika, da oni putuju po Srbiji i puštaju muziku. Da li se isplati biti profesionalni DJ? Da li je za to neophodna fakultetska diploma? Saznaćemo vrlo brzo u 150 minuta. Jovana? Hvala ti, Miro. Obratite, molim vas, sada pažnju, zato što idemo do naše koleginice, reporterke Mire Lekić. Ona je upravo sa dvojicom DJ-eva koji žive u kamperu. Oni putuju Srbijom, puštaju muziku i Miro, uopšte nije slučajno da su danas svoj kamper parkirali upravo ispred Megatrend Univerziteta. Tako je, Jovana, ja se nalazim ispred Megatrenda i na prvi pogled sve izgleda uobičajeno. Međutim, obratite pažnju. Sad ću da vas upoznam sa profesionalnim DJ-evima i ovo ovde što vidite je mali, da kažem, DJ stage ili DJ scena. Ovde sa mnom su Momir i Vladimir, ili kako vas još zovu, Moca i Dede, ali tako? Tako je. Pa hajde prvo da kažemo zašto ste baš ovu lokaciju odabrali da postavite svoj kamper? Pa, odabrali smo zato što pre svega podržavamo tu ideju Megatrenda i pozdravljamo sigurno da je to nešto što može da donese dobrobit cijeli sceni domaći. Da li smatrate da fakultetsko obrazovanje je nešto što je neophodno za profesiju DJ danas? Ne, nikako ne smatramo, ali mislimo da može da pomogne mnogim mladim ljudima koji se odluče na to da se uvede neka vrsta reda. Ja sam dosta živo i radio po zapadnoj Evropi, u Nemačkoj po zapadnoj Evropi, tamo postoje strukovne udruženja. Znači, DJ-evi su udruženi u svoju struku, pomažu se, uče, probijaju se zajedno na tržištu, tako da ja to podržavam definitivno. Koliko ste već dugo u ovom kamperu? Živimo već 2 godine u kamperu. Ja sam ga pre 2 godine kupio u Nemačku, došao sam ovde u Srbiju. Krenuli smo zajedno da živimo, da pravimo žurke, najviše po Kopaoniku i na Adi Bojani. I već 2,5 meseca smo u Beogradu i rešili smo ovde da ostanemo i ovde da ih pravimo sad. Kažete mi, to što sad vi nemate da primite diplomu, a jednog dana će to u Srbiji biti normalno, da li smatrate da će to na neki način uticati na vaš posao ili ne? Ja definitivno smatram da će uticati na posao, jer diploma nikad nije na odmet. Jer zašto ne bi bilo toliko drugih nekih oblasti, ne samo umetnosti, nego generalno je to normalno. I naravno da nije ono preduslov da imaš diplomu, da je to jedini put do uspeha, ali zašto da se ne uvede? Ja mislim da će definitivno to pomoći profesiji, da će dobiti na ozbiljnosti, samim tim će se sigurno i honorari povećati, jer je ozbiljno teško zanimanje. Noću postoje takozvani all night setovi gde klubski DJ-evi sviraju po 6, 7, 8 sati i to za jako male pare. Da li smatrate da ovde u Srbiji, znači, mogu da žive ljudi od DJ profesije? U buduće da, trenutno je to jako teško, svašta nešto rade dodatno, čak su i advokati, dizajneri, znači jako je teško samo od toga, ali u buduće sigurno, verujem. Baš ovo može da pomogne da se sve to digne na neki viši nivo? Ne sutra, ne preko sutra, ali za par godina kad se uvede cela priča. Ne za svakog, nego ono, da. Momci, hvala vam puno i ja bi sada, eto, imate malo iznenađenje za naše goste u studiju. Eto, ja ću pustiti da naš gost uživa.
Da, ovaj zvuk će se uskoro čuti kroz prozore Megatrend univerziteta od sledeće godine. Niste ni znali da su momci parkirani ispred univerziteta. Prijatno sam se iznenadio. Prijatno, dobro, da. Jako je prijatno. Koliko je do sada...